koliko je para ove godine, da se podsjetimo, odvojeno za poljoprivredu iz fonda i da kažemo šta je sve planirano da se uradi ove godine, šta je realizovano eto do polovine ove 2022. Pa i ove godine, kao i prošle godine, mi smo izdvojili 56 miliona za poljoprivredu. Od toga do sada subvencije isplatili smo negde oko 25.128.368 dinara. Do juče. Svaki dan dolaze zahtjevi, meni je drago da ljudi koriste taj fond. Ali moram da napomenem da je rešenje gradonačelnika stvorena komisija čiji sam ja koordinator, koji čine pet gradska vetnika, koji će izvršiti kontrolu utroška sredstava od prošle godine. Da vidimo da li ono što mi dajemo, da to postoji, da to sve... Mi ne sumnjamo, ali na nama je, jer kad nam dođe revizija, nam traži da smo izvršili neku kontrolu, jer moram priznamati da je za naša rana suma novca. I ostalo još, evo ja imam ovdje kod mene, za restituciju studijske izglede za utrošak je došlo oko 23.571.000 sredstva samo za fond, za poljoprivredu, da se daje ljudima, znači da je subvencija za poljoprivredu. Plus toga imamo na 3 miliona, znate, samo koji smo izdvojili za turizam, za agrarni turizam, i 2 miliona za veštačko osemenjavanje. To je još nismo potrošili, ali potrošimo do kraja godine. Znači, s obzirom na veličinu ovih sredstava koje mi izdvajamo za poljoprivredu, spadamo među prvi 5-6 opština i gradova koji shodno svom budžetu izdvajaju taj procenat za poljoprivredu i za poljoprivredu danas. Ono što obično uvek pričamo je razvoj turizma, ruralni razvoj i nekako ne možemo da odvojimo ruralni razvoj i turizam, je li tako? Da, pa znate šta, ruralni razvoj, to je naseljenost, zapravo nenaseljenost. Tako da, jednostavno, mi imamo tu nesreću da su na ova sela koje ima ih 71 u Pirotsku. U opštini, kažem, ali mi smo grad, tako da je 71 selo, ima ih, ova sela koje su bliže gradu, ona su i naseljena i tu ih ima dosta i meni je drago da je tako. Međutim, ono udaljene sela su sve pustije, sve manje ljudi žive tamo. Čim neko nestane, više se to, ta kuća se zatvara, nažalost. Tako da je prosjek preko 65 godine prosjek na selima, udaljenim selima od Pirota. Mi se trudimo da svojim merama doprinesemo da ti ljudi koji žive gore, da ostanu da se naseljavaju u Pirotu i da njihova deca mogu da odu gore pravići puteve, omogućavajući da imaju prodavnice. I to moram da kažem da u 43-44 sela nemamo prodavnice. Ali mi ne možemo ništa. Jednostavno, tamo gdje ima 5 čovjeka, 10, 15, 20, je tim ljudima ne isplatilo da drže prodavnice. I mi svoj, ne znam, ne možemo ni jedan, nemamo zakonsko osnovu da nekom naredimo da mora otvoriti prodavnice. Nekad je bilo drugačije, ali bili puno ljudi na selu. A što se tiče turizma, mi smo još prekošle godine, zapravo ovo je treća godina, kad se desila ova korona, ogroman broj ljudi naših Srbije su došli ovdje da vide Staru planinu, da vide Zavojsko jezero, da vide ovdje, čuli su da ima dešavanje koje vredi vidjeti. Međutim, nismo imali dovoljno kapaciteta da ljude, da smestimo i na Staru planinu pa i ovdje. I onda smo došli do ideju da pokušamo da preko naše turističke organizacije animiramo registrovana poljoprivredna domaćinstva koji žele da im dodatna delatnost bude i bavljenje turizmom, da dodati prihod njihovom domaćinstvu. Prošle godine smo imali prvi put, ja sam zadovoljan, ove godine su se 11 ih javili, mi smo već potpisali ugovore sa njima, očekamo da se to završi do decembra mjeseca. I ako se pokaže kao potreba, verovatno ćemo i sljedeće godine to raditi, pa makar i povećali sredstva za hranu. Ima li pomaka, evo, u svemu tome kada gledamo u poređenju sa prethodnim godinama pre korone i evo sada kada se i Stara planina i generalno sela u našem okrugu kada su se popularizovala, da tako kažemo. Ima li pomaka u svim ovim aktivnostima koje sprovodi i lokalna samouprava? Pa ima, vidi se. Pa mi tamo vidimo, ja sam uvijek tražio i ranije da napravimo jednu analizu da vidimo gdje ulažemo ova sredstva. Koji efekt ima ulaganje, ako ulažemo mi 50 miliona, 56 miliona ulažemo za poljoprivredu, da vidimo što da dobijemo. I gdje ide to? Ako da vidimo tamo gdje treba da dodamo ta par. Da li je to pčelarstvo, voćarstvo, onda stočarstvo, bilo šta.
da vidimo da, da tato sredstvo usmerimo u tom pravcu, ako već vidimo da ide, da ima puno zainteresovanih ljudi koji se žele baviti time, zašto ne bi pomogli to? A vamo gde ne ide dovoljno, te pare prenameni na drugu stranu. I to i to radimo i vidi se. I vidim da je zainteresovana turistička organizacija što se tiče turizma, uglavnom, dobra i mislim, ako sad uspijemo i da, a već imamo plan da kupimo ovaj dom na Relu, a već smo doneli odluku, mislim da posle ove kupovine karaule i sređivanje njene, da i ako to uradimo sa domom koji drže Boraška organizacija sada gore, ako to uradimo i napravimo jedan određen broj apartmana i smešte gore, plus toga tu imamo kafan Relu koji ima određen broj soba i ono, mislim da idemo u pravom smeru razvoja Stare Planine i turizma na Stare Planine. Mislim da je to početak nešto čega jednostavno moramo da napravimo, jer ako dolaze ljudi, zašto bolje dolaze kod nas nego da idemo strastno. Ja sam prošao dosta zemlje, ali ovo je po to što mi imamo, mislim, Stara Planina je jedinstvena, to ne postoji. Ali ponovno tvrdim odgovor da je Stara Planina jedinstvena planina. Još ako uspemo da zaštitimo Zavojsko jezero, da ima vode gore, da, zakopu, da se ljudi mogu da odu gore, da dolaze to iz strane, onda smo napravili pravi pot. Pomenuli ste te smeštajne kapacitete na čemu se radi intenzivno, ali naravno putna infrastruktura je nešto što je najbitnije da može da se dođe i priđe do svakog sela. Vi stalno obilazite sela, stalno pričamo o tome i sigurno ste najkompetentniji da kažete kakva je situacija, gde su problemi, gde bi trebalo da se radi u nastavku kako bi eto popularizovali i ta neka možda udaljena sela do kojih sada možda ne može da se stigne. Pa znate šta, mi smo treća opština po veličini Srbije. Imamo preko 300 km onih nekad turističkih puta, naših lokalnih puta. Gde direktno mi učestvujemo u njihovi izgradnji, sanaciji, popravci i ono što. Mi kad smo došli pred 20 godina sa koalicijom za prirodu sa Vesijem ovde, zatekli smo nešto što radimo možda pre 40 godina. I ono što je bilo nekad asfalt više nije bilo. Uspeli smo onda mnogo od toga uradimo i to se vidi, to nije sporno. Ja uvek pričam, nama je cilj bio da svako sela bude asfalt. Ostalo tu ne verujem da ima 25-6 km više da celu teritoriju. Najveći nam je problem prema Sinju i Glavi. Uvek put od Arslice udaljen 11 km, zahtevan je put i tu je negde već sa polovim cenama to nekako 200 miliona. Prilike tako bi trebalo da bude. Ali to ne znači da mi ne izgledamo taj put. Mi pravimo svake godine, popravljamo sanacije, vršimo prva kiša, ljudi se radi svoj posao, neki vuču drva, neko dos gotovo, znate šta, mora se grejiti, dolazi zima, mora se napraviti, ja razumijem i to. I mi to prva kiša i taj put više nije za upotrebu. Mi ćemo pokušati, ja lično imam pokušću, verovatno je normalni gradonačelnik, da makar obezbedili pari sa strane, a pare su u Beograd, da vam iskreno kažem, mi ovdje imamo budžet, imamo toliko para, 250 miliona, to ti je to, za sve. I za bazen, i za ovo sve, sad treba se napraviti. Znači, da probamo da makar pola sredstava omogućimo i da i to uradimo. Imamo da nam to ostaje posle malo tu od prisjanjenog kamnika, gore do Plenicu, Crev del, taj deo tu nemamo do ovamo, što se tiče Gornjeg Visoka, to je već završeno sve, u Srednji Visok samo nemamo do Pokrivnika, preko 4 km. Nemamo Zaskovci, gore isto tu 3-4 km. Radili smo to, sad radimo kroz selo, radit ćemo kroz selo Rudinje, komplet kroz selo Rudinje se radi, sad ove godine, ono smo završili, tamo nemamo prema Šuglinu, kilometar i pol, kilometar 200, prilike tamo. I možda ne da se zaboravio ovamo nego, ali nisam zaboravio, mislim da je to što nismo radili do sada. Nadam se da će ovaj put, nisam spomenuo Mirkovce, samo da će put ovaj koji je planiran i gde je trasa napravljena i gde napravim projekat tog puta. To je put za Babin Zub, zbog toga nisam i pomenuo Mirkovce, to prolazu pored Mirkovce, tako da ako to bude, evo onda će biti to pun pogleda za ceo kraj tamo. Ne samo ceo vreme, ceo grad, celo opštinu. Jer onda je to ovo i naš deo. Mi sad idemo, kaže, je Stara Planina, dve trećine Stare Planine pripada nama, a turistički kompleks je na strani Đađevca.
skijaške staze su na nasad, a hotel i ovo što se došava tamo ne donosi pare, je tamo njihov tren. Onda je razvijenost tih sela tamo kod Pojtut Kamene, na gore, drugačije nego kod nas ovdje. Ali ako to bude, a ja se nadam da će biti, da onda će se okrenuti, da će imati vajde i ovaj naš, mi ovdje Piroćanci, i oni, onda, a mora da bude iz jednog prostog grada. Svaki turistički centar mora da ima najmanje dva autobusa da bude. Put, znači, najmanje dva prilaza da bude. A jedini prilaz je ovaj sa naše strane. Ali to je to. Tako da, malo bi se rekao, najveći problem je što tam ostaju stari ljudi na selu, prosjek 65 pa i dalje, da bi se celo do selo u Mirkovci ima dva stanovnika sad trenutno. Samo su dva. I to nisu selo do Vansa. Kad idete u selo, znaš kako to mnogo čudno. Imaš kući, imaš sve, nema životinje, nemaš ljudi. Ne. U Obrenovac ima vrlo malo ljudi. Milajkovac, mislim, sad trenutno nema nijedno. Tako da, nažalost, da. I ova akcija što radimo oko ove kuće, što radi ministarstvo u selu, to je jedan zadnji pokušaj da pokušamo da vratimo. To sam upravo hteo sada da se nadoveš. Ali možemo da vrati, ljudi. Oni koji kupi ovdje, da bi se vratio neko da kupi kuću u Ragodeš, u Orlju, u Bazovik, u Dojkinci, u Sočko Dražanu, u Vau Danjenac, u Sinu Glavu, pa mora živjeti nešto. Zato vi svi ovo što mladi još se javljaju ovdje iz grada ili na selu, oni tu gledaju ova prigradska sela, tu traže kuće, tu traže blato, Berilovac, Izvor, tu veliki grof tih kuća koje su oni dobili sredstva za te kuće. Tako da imat ćemo mi problem, ali nažalost nije to problem samo naša opština, našeg grada. Problem je kompletno Negotina grada, pa je Bugarski dao i dole prema Makedoniji, ovaj deo skroz, to je svuda isto. Pa kažu da je i gore već da su ovi Mađari, gore su već mnogo njih mladih ljudi otišli u inostranstvo, mađarski pasoš otišli u inostranstvo. Znači da, to je jedna politika vraćanja 50. godina prošle veka, kad su svi moji sela seljavali do razvoj industrije u gradu. Jer sam to uvijek govorio, je to bilo najveće greške, trebali su svako veće selo postaviti po neki pogon, sad bi ti ljudi bili gore. Sva sela bi nam bilo puno. Međutim, kako je, ali šta je tu je. Da, vi ste djelimično odgovorili, ja sam htio da vas pitam baš za ova bespovratna sredstva za kupovinu kuća u selima, to je jako lepa akcija i odazivaju se naši građani, je li tako, nedavno ste i bili da potpišete još jedan ugovor za još jednu turu, da tako kažemo, građana, ali eto sad ste pomenuli da se oni interesuju uglavnom za neka sela koja su bliža gradu. Da, tako je, jer sad sam prije sela, to je lepa akcija. I verovatno više koristi imaju ovih uvojedine gore koji su bogatije zemljište, bogatije sela, bogatije i ti ljudi kad odu gore ima čime se bave. Kod nas je drugačije. Ovo je počelo od prošle godine, mi smo to ozbiljno shvatili. Ovo smo ozbiljno shvatili, zato smo i dobili prošle godine 12. Kaj im dobili, mi smo, da ponovo pojasnim. Mi smo ovdje pomažemo samo ministarstvu za brigu selu da pomognemo ljudima da prikupe dokumentaciju. Znači, mi onaj ko će dobiti subvencije, mi ne odlučujemo ništa. Ta dokumentacija ide gore u Beogradu, postoji komisija pod ministarstva za brigu selu, koja odlučuje kome će i gde da se dodela ta sredstva da može da kupi tu kuću. Mi sa njima posle potpisujemo ugovor sa ministarstvom, pošto to na našoj teritoriji se dešava ovde, izvršimo kontrolu da se ta čovjek u selu šalje na izveštaje gore, imaju pravo i oni da dođu da diskutuju, što u svakom domu, to nije sporno. Jer to je ono što mi, i meni je drago da sam, pre neki dan sam bio u Beogradu, još dve porodice naše pirotske su dobile sredstva da kupe svoje kuće, jedan je u Zvor, drugi je u Sukovo, i drago mi je da, ipak je najviše volim kad dođu para kod nas. Ja lično da vam kažem, ove ljude sam prvi put vidio ovdje u Beogradu. Ima veze, i sport. Znači, drago mi je, ako ih prvi put vidim, drago mi je 100 Piroćanci, naši ljudi ovdje, pa te pare bolje da se, ne moraš sve vidjeti na drugu stranu, dođe nešto kod nas. I ja se za to borim, ja to postavim onda, pomažem ljudima kako možemo. Ne postavim i ljudi zbog nas, nego mi zbog ljudi ovdje i pomažem. Zato i glasim na nas. Da. Ono što bih vas još pitao, sećam se zadnji put kad smo pričali, pominjali smo situaciju posle korone,
Zdravstvena zaštita u selima nije bila baš na zadovoljavajućem nivou. Vi ste nešto pominjali da će se i raditi na tom polju, kakva je sada situacija. I ponovo da vas pitam, rekli ste za one prodavnice, imali nekih zainteresovanih ljudi, da li je bilo u prethodnom periodu? Da, nažalost, da se vratim na prvo pitanje, nažalost, ono što rekli tačno, prenete za zaštitu na selu bilo nikako. Tvrdim, ne živim na selu. Temska je od skora počela da se menja situacija, da počinje da radi doktor tamo, sad će neki odmor i ono će imao problem. Ali imamo one selske ambulante gde lekar dolazi jednom nedeljno ili dve nedelje. To se dve godine trening je tišao. Imamo problem, ljudima se prepišu lekove, ne može uzmu lekove, nema gde da ih prepišu. To je stvarno naš problem veliko. Ali, hajde da će da stane, ali evo vidim sad ovo ponovno vidište koje imamo. Nisam optimist od toga tiče da će sve bude jedno kako smo mi želeli da bude. Da ponovno počinje se vrati na staro radno mesto, na staro radno vreme, da i ti ljudi koji žive u selima, da im se nema, da im lekar dođe da donese lekove. Pa šta mi dobijemo time ako samo, pa ne samo korona bolest. Mnogo bude, daj Bože, ali ima se, je stvarno, bilo šta, možda bude povod. Ali ako ga ne lečiš, onda jeste povod. Eto. Ona druga priča što ste mi rekli za sela. Za prodavnice. Naše gradsko veće je donelo jednu odluku, po meni odličnu odluku. Mi smo donijeli odluku da za ona sela koja su daljene 10 km od Pirota i koji ima manje 100 stanovnika, gde mi imamo svoje objekte, vlasništvo grada, gde mi plaćamo struju, pravila su naša, sve ovo, da oni to dobiju. I svaki predsjednik mjesec zajednice je dobio tu odluku, gradsko veće je dobio. Ako žele da otvore prodavnicu u tim selima, da to bude besplatno. Znači, to je jedna mera, popisana mera koja je, što je do nas, da možemo da pomogu. Zašto želost, ja ne znam sebi neko, možda si, sad, jer ti ponovo kajem, sad mora da imaš i kase i ono što treba da, znate šta treba, plaćaš radnika, treba socijalnu penziju, ono, pa ovo kad pogledaš, ja ne vidim da možda će neko da, s obzirom da znam. Rako je ovim ljudima ovdje što ima po 200, 300, 500 stanovnika u selima, pa ja to evo, pa onda može da radi par prodavnica. Ali evo, mi gledamo vamo ka slevo, da kad krenemo od Krupa se gore, nema. Činilovci čujem da sad ima otvorenu prodavnicu, Gradište nema, Obrenovac nema, gore da ne kažem, nema Kamnik, Prisjan, Kamnik, Cerel, Sinja glava, pa nema, čujem da Crvenčevo, ovaj deo, Vranište, Osmakova, Bazovik, Orlja, Šugi, Mirkovci, ne znam sad tople do Livu, neka sad, to je država zadruga, može da ima, to je onako sad to. Sad je visoko ni jedno selo ne obraje, to su selo ni jedno. Orstavci ima, ali zato nema Slavinja, Rosomač, Visočka Ražana, Ilovica. Kad počnemo da pričamo stvarno, ja poznajem odlično, tako da znam tačno svako selo da ima, nažalost nema. Još ako nema dobre puteve da ih odnese neko, dođi autobus. Da dođe lekar, malo da pričamo, e to je naša obaveza i tim ljudima treba pomoći. Ja sam uvijek pričao tim ljudima koji žive, tako lekce, mi treba da im platimo da žive, da imaju gde da odem. Ali, ne znam, verovatno, ovo što ova počest, ova bolest što donosi, sva što donosi, tako da počinju se da ga budu puno malo. Ljudi, ipak beže od centra, dešavaju, idu malo gore, sigurni su. Manji broj ljudi, manja frekvencija i to je ono što nije dobro što je to povod bio, ali je dobro da se ljudi sećaju da renoviraju svoje kuće koje su im ostali dede i da bi imali gde da odvali se slavno da ovo što se dešava.